Dobar dan i dobrodošli u novi webinarijum. Moje ime je Željko Crnjaković i ovo je jedan veoma poseban webinarijum, jer je prvi webinarijum koji snimamo, ne emitujemo ga uživo i snimamo ga sa, nadamo se, puno kvalitetnijom kamerom, barem tako izgleda, nego što smo do sada radili. Pitali smo vas kao publiku da li želite kvalitetnije snimke ili da i dalje radimo snimke uživo. 80% je reklo da želi veći kvalitet snimka, tako da se, evo, ovo je mali eksperiment da vidimo kako će sve da izgleda kada to napravimo. Želimo da se zahvalimo prijateljima webinarijuma, Infostudio grupi korisnih sajtova i Altus Hostu, hostingu visokih performanci, što nam pomažu u tome da održavamo i dalje webinarijum svake dve nedelje. Današnja tema, neću da kažem večerašnja, jer trenutno nije veče, današnja tema je tema komuniciranja. Komuniciranje i komunikacija je stalno prisutna i veoma je bitna kako za ličnu komunikaciju, tako i u poslovnom svetu. Moj današnji sagovornik je neko ko ima jako puno iskustva sa tom temom, a inače je neko koga ja znam veoma, veoma dugo vremena, i moj današnji sagovornik je Davor Marko. Davore, ćao, kako je? Ćao Željko, evo, nije loše, kako se ti, nismo se dugo videli. Davor, ja se inače znamo još iz srednje škole, sedeli smo klupu do klupe i klupu iza klupe. Klupa iza klupe. Jeste, eto. Ja sam ti čuvao leđa. Ti si mi čuvao leđa. Davore, ajde prvo kaži našoj publici ko je Davor Marko, šta Davor Marko radi i čime se baviš u životu. Ja sam pre svega neko ko je poslednjih 15 godina svoga života posvetio medijima i komuniciranju, Subotičanin sam i nakon dugogodišnjeg izbivanja vratio sam se u ovaj grad, gde kao i ti radim freelance stvari, znači radim online stvari i one su vezane upravo za komuniciranje, za istraživanje koje je vezano za pripremu određenih strategija komuniciranja i vezane su za medije. Ja sam trenutno završavam doktorat na Fakultetu političkih nauka upravo u domeni javnog komuniciranja. Tako da je sve ono čime se bavim i privatno i profesionalno vezano za ovu temu današnjeg webinara. Meni je Davor pao odmah na pamet što se tiče komunikacije, pošto radimo ovde sa puno ljudi i svako ima neki temperament, svako neko kad priča na telefonu sa nekim, pa ide malo glas gore, glas dole. Moj drug Davor, to je sve tako, kao što sad čujete, to je jedan ton koji vas smiruje, koji tačno zna o čemu priča, to je dugogodišnje, ne znam, je li to iz, došlo iz... To je taktički. Teo sam da kažem o tašte. Ne, zezam se, ali kao, je li to porodično ili kao sa faksa? Nisi ti mene video u privatnom ambijentu, među četiri zida. Dobro, sad smo među četiri zida, pa se može desiti poneka eksplozija. Pa dobro, ja se trudim, naravno, pogotovo u ovom okruženju, da nas sad već 15 radi u jednom prostoru, pokušavam da tolerišem sve ono što se dešava oko mene. Čak mi je u nekim momentima ta radna atmosfera poticajna i ne smetaju mi neke priče, neki zvukovi oko mene. Čak šta više, tišina, potpuna tišina, a radio sam je takvim uslovima, mi smeta i nije mi poticajna, apsolutno mi ne utiče na kreativnost i produktivnost. Tako da smatram da je ta radno-ambijentalna komunikacija ovde u našem prostoru jako dobra. Fantastično. Dobre, ajde da pričamo o tome. Šta je uopšte komuniciranje i koji sve oblici komuniciranja postoje? Ok, ovo malo navodi da odgovaram onako udžbenički i profesorski, ali pokušat ću da ne odgovorim i da dam neke primere. Naravno, postoji jako puno definicija komuniciranja i sad kad bih počeo nabrajati, ne bi završili sigurno u narednih 15 izdanja webinarijuma, ali ono kako ja shvatam komuniciranje, smatram da je to osnovna ljudska delatnost. Ljudi, od kada postoje, oni komuniciraju. Imaju potrebe komunicirati sebe, svoj identitet, svoje potrebe, nešto što rade. Danas je to došlo na neku mnogo, mnogo viši, organizovaniji nivo poslovnog komuniciranja, ali je to nešto što nije vezano samo na puku razmenu informacije i poruka, nego je vezano i na građenje odnosa između ljudi. Znači, za svaki ovaj segment postoji određeni skup teorija komunikacijskih koji objašnjava kako su one nastale i zapravo šta se komuniciranjem postiže. Kada su u pitanju neke vrste komuniciranja, navešću možda neke najosnovnije. Imamo naravno verbalno i neverbalno. Verbalno, znači ono koje je izraženo, bilo pisano, bilo usmeno. I imamo neverbalno koje se odnosi na gestikulacije, koje su vrlo česte kod ljudi i nekad vrlo korisne. O tome ćemo pretpostavljam pričati kasnije.
Recimo, usmeno i pisano komuniciranje su, je nešto na bazi čega je kroz istoriju ljudskog postojanja su civilizacije bile zasnovane na takvim vidovima komuniciranja. Tako imamo usmene civilizacije i pisane civilizacije koje su nastale nakon otkrivanja, ne znam, pisma i posle štamparske prese. Zatim imamo ciljano komuniciranje, to je, ja pretpostavljam, i za onu ciljnu grupu i za gledaoce webinarima jako važno. To je komuniciranje koje se planira, planira se sa određenim ciljem i zbog određenog efekta. I to je komuniciranje, recimo mi poznajemo PR, public relations, to je jedan vid ciljanog i planiranog komuniciranja. Drugo je recimo poslovno ili korporativno komuniciranje, postoje interno i eksterno, interno unutar neke firme koja je već velika i koja ima različite radne jedinice i eksterno koje je usmereno ka javnostima, bilo da su to neke opštije publike ili neke specijalizovane, kao što su potencijalni kupci ili neki stakeholderi u društvu koji mogu pomoći da ta firma bolje posluje. Da te zaustavim samo malo. U principu, ajde da kažemo, verovatno je uvijek interesantna tema da kada se priča o komunikaciji, ajde da kažemo, jako puno postoji kurseva, pa ne znam, nekih knjiga, pa kako komunicirati, i onda oni pričaju ne samo one, kad god bilo ko od nas razmišlja o kao komunikaciji, načinu i strategiji, uvijek mislimo o poslovnoj komunikaciji. Sad, ja ovdje pričam sa tobom, recimo možda planirano za što je sad snimamo, bez kamere ćemo pričati nešto totalno neplanirano i bez ikakve strategije, dok recimo svi ti kursevi knjige pričaju o tome kako svaki oblik komunikacije, nebitno da li je između prijatelja, poslovnih partnera, razgovora za posao, ispita, možda razgovora o povećanju plate ili bilo šta, isto neki način strategijskog komuniciranja. Koliko mi treba da recimo uložimo napora ili generalno, ako hoćemo lično da se razvijamo, u neko razmišljanje o tome kako mi komuniciramo, kako komuniciramo sa ljudima na svakodnevnom nivou. Ne mislimo ono sad pravimo kampanju, pa sad treba da razmišljamo o strategiji komunikacije, nego u svakodnevnom, da li tu treba da primenjujemo neke oblike, u stvari neku posebnu strategiju vezano za razmišljanje o tome kako treba komunicirati. Mi to zapravo vrlo nesvesno i radimo. Evo, zamisli recimo jedno odeljenje srednjoškolaca i imaš određene tipove ili karaktere tih srednjoškolaca koji žele da se pokažu da su nešto u tom društvu i oni recimo na taj način komuniciraju. Bilo da koriste neki žargon između nekih malih grupa, čisto da bi pokazali da su nedodirljivi od strane drugih koji ih ne mogu razumeti, bilo nekim, nekom vrstom komuniciranja koje je koje pokazuje da oni znaju više od drugih. Znaš, i to ljudi rade nesvesno da bi se u nekom društvu vršnjaka izdvojili. I već je to neki prvi vid ovoga što si ti pomenuo, prvi vid izdvajanja i prvi vid promišljanja zašto bi takvom vrstom komuniciranja, zašto bi u stvari želeli da komuniciramo na taj način, šta želimo da postignemo. Iako to nije ovo strateško i poslovno u smislu u kojem ga mi shvatamo kao nešto što ima neka stroga pravila i nešto što je striktno situirano u neko poslovno okruženje. Znači, mi kao u svakodnevnoj situaciji trudimo se, evo recimo ti vodiš jedan coworking prostor i jednu firmu. Baš smo pričali neki dan i ti si meni rekao ja ne mogu kao neko ko vodi ovakav prostor i ko svakodnevno, ne znam, razgovara sa predstavnicima hotela galerija, ja ne mogu da se oblačim, ne znam, u neke trenerke, šorceve, papuče, moram onako ipak držati do toga da budem obučen pristojno i prikladno. To je isto jedan vid komuniciranja, jedan vid strateškog pristupa u komuniciranju, jer i način na koji smo obučeni, ne znam, govori o nama. Znači, nećemo se uvek oblačiti, ne znam, svečano, kravate, leptir, mašna i to, ali ćemo se prilagoditi određenoj situaciji koja zahteva od nas da i na taj način komuniciramo sa ljudima. Oblik, znači, način oblačanja isto srednjoškolaca, da se vratimo na njih, je isto jedan vid komunikacije. Dobro, a ajde onda, da li imamo neke savete ili neke onako, sad bi prevo, guidelines, ono, u fazonu, kao, za šta bi bio neki, o čemu treba razmišljati u svakodnevnoj komunikaciji, i ne pričam sad o srednjoškolcima, nego recimo o nekim mladim preduzetnicima, kao što su možda gledalci webinarijuma, da bi
se više istakli, ne istakli, da bi bili profesionalni, da bi ulivali više poverenja, jer svako ko nešto posluje želi da uliva neko poverenje. Da li ima nekih malih caka, da li ima nešto na što treba da razmišljamo o tome šta treba da radimo u svakodnevnom govoru, pa ćemo onda da pređemo na strategije poslovne komunikacije. Naravno, ima i, vidi, to se ne razlikuje puno. Ti neki pristupi komuniciranju koje je ipak planirano, pa i u ovakvom kontekstu, koje nije nužno poslovno, ja ih svodim na elemente neke o kojima ljudi trebaju razmišljati kad ulaze u različite komunikacijske situacije, bile one manje ili više formalne. Recimo, jedna stvar je šta je cilj, šta je poenta te komunikacije. Zašto mi sa nekim želimo da stupimo u komunikaciju, zašto s nekim želimo da razmenjujemo ideje. To je jedna stvar. Druga stvar je, ko su ti ljudi? Ko je naša publika? Znači, mladi poslovni ljudi koji, recimo, žele da započnu neki svoj biznis ili žele nešto da promovišu, a vezano je za ono što oni rade, trebaju razmišljati ko su te primarne publike. Oni se ne obraćaju svima, ne obraćaju se, ne znam, i penzionerima, i mladima, i ljudima srednjih godina, ili se ne obraćaju onima koji rade u javnom sektoru, već isključivo onima koji se bave možda sličnim stvarima kao onima ili onima koje smatraju da su njihovi potencijalni klijenti. Znači, treba razmišljati o tome ko je ta publika. Kada mi znamo šta je cilj komuniciranja i ko je publika koje se obraćamo, mi onda krećemo da kreiramo sadržaj komuniciranja. To je ta osnovna neka poruka. I možemo posle da vidimo malo detaljnije kako se ta poruka kreira i šta su, ne znam, najumešnije i najvažnije stvari kod kreiranja poruke. Ali je jako važno da, znajući koja je naša publika, mi prilagodimo jezik, rečnik, vokabula. Znači, nećeš ti sad izaći na neki malo neformalni skup ili na skup gde su tvoji vršnjaci koji se bave online biznisom i nećeš im govoriti nekim suvoparnim, strogim jezikom. Koristit ćeš naravno neke fraze koje se, i neku terminologiju koja se koristi za takvo poslovno okruženje, ali ćeš koristiti i neke šale, neke situacije koje će onako malo da relaksiraju atmosferu. Što ne znači da treba da se sa nekog nivoa spustimo, da pričamo nekim žargonom, šatrovačkim. Ne. Ovo mislim na stručnu terminologiju. Znaš, kad se ti baviš online biznisom i tim digitalnim marketingom, ti znaš koje su to ključne reči koje koristiš. Bilo da su u pitanju ljudi iz Srbije ili ljudi izvana. To je nekako unificirano. Pričamo o toj terminologiji. Znaš, neću ja na isti način pričati s nekim ko se bavi sličnim poslom kao ja, ili sa nekim ko taj posao ne razume, ja mu pokušam objasniti. Znaš, imaš u novinarstvu jedno pravilo, kažeš, moraš pisati tako jednostavno da te mora razumeti baka i žednika. Ono. Znaš, moraš se prilagoditi, moraš pokušati da budeš jednostavan i razumljiv, a da to ne bude banalno. Dobro, za baku bi možda moralo biti banalno, jer ona možda neke stručne stvari ne razume, ali moraš se truditi da te stvari pokušaš objasniti i široj publici, ne nužno tvojoj ciljanoj. I ono naravno što posle ide jesu odabir kanala komunikacije, koje isto zavisi od toga koja je tvoja ciljna grupa, i naravno trebaš uvek planirati feedback. Znači, komunikacija za mene nema smisla ako je jednosmerna. Kao što je u PR-u, recimo, slučaj. PR za mene zato i nije prava komunikacija. PR je samo neko jednostrano slanje poruke koje donosi efekat, ali taj efekat po meni nije kompletan ukoliko ti ne planiraš neki feedback. Kao što vi u webinarijumu radite. Tražili ste sugestije onih koji gledaju webinarijum i pitali ste ih da li vam je bitniji kvalitet ili vam je bitnije da to ide uživo. Dobili ste feedback i naravno poslušali ste vas. Dobro, znači polako smo počeli da razdvajamo šta je to posebno za poslovnu komunikaciju, a šta je ono potrebno za svakodnevnu komunikaciju. U poslovnoj komunikaciji imamo puno više, to jest imamo mnogo kanala komunikacije koji su nam na raspolaganju. Koji su sve to kanali, dobar? Ok, dakle, kada je poslovna komunikacija u pitanju, u zavisnosti da li razgovaraš sa poslovnim partnerima ili se obraćaš potencijalnim klijentima, u zavisnosti od toga biraš i kanale komunikacije. I ne samo to, ne utiče samo to na biranje kanala, već utiče i sam proizvod koji nudiš, sama publika, odnosno klijenti, sad govorimo o klijentima, kad ti radiš naravno za tržište koje je izmešteno, koje nije tu pored tebe, ti biraš uglavnom online kanale komuniciranja koji su
trenutno možda i najkorišteniji za recimo neki digitalni marketing, digitalno oglašavanje. Po meni najefikasniji vid komunikacije poslovne jeste face to face. Znači, to je jedna situacija u kojoj imaš ravnopravne aktere i u kojoj, to je takozvana interpersonalna komunikacija, imaš ravnopravne aktere u kojima ti imaš interakciju. Bez interakcije, po meni, učinkovitost komunikacije drastično opada. Ajde te odmah pitam tu, pošto dosta se priča o tome i dosta je, recimo, ljudi pogotovo koji rade sa inostranstvom i pogotovo koji rade digitalno sa inostranstvom, ponekad možda nemaju mogućnosti da imaju tu face-to-face komunikaciju. Koliko, a sa druge strane, da se vratimo da u Srbiji još uvek važi pravilo da se najveći dogovori završavaju u kafani. U kafani. je li tako ispada. A koliko je dan danas još uvek bitna taj lična komunikacija, znači sastanak jedan na jedan, naspram recimo toga da možemo iskomunicirati nešto i možda napraviti biznis ili prodati proizvod sa nekim s kim nemamo mogućnost da sednemo u kafanu, u ovom slučaju ili bilo gde na sastanak, da li se to može odraditi i drugim videom komunikacije, pa možemo da nastavimo diskusiju o tome, pošto evo ja se bavim nekim tim poslom, da komuniciramo isključivo sa onim klijentima. Šta je možda ono što si ti primetio, da li ima razlike u mentaliteta ljudi kod nas, u inostranstvu, znači... Pa ima, naravno, drastična je razlika, naravno, svi bitni poslovi, ne samo u Srbiji, već u širem regionu, se završavaju ili u restoranima ili u kafanama. Naravno, da ne banalizujemo stvari, to je praksa i vani. Ti kada uspešno završiš nešto, ideš na malo ugledniju, finu večeru, ne znam, u Bosni se ide na janjetinu, ono, to je nekako tradicionalno. Ali, ajde, šalu na stranu, mislim, znaš i sam, danas postoje brojna tehnička pomagala i softveri koje ti omogućavaju da se povežu sa ljudima koji ne žive tebi, blizu tebe. I ja tako radim, ja se rađujem sa univerzitetom u Edinburgu i Škotske, radim za dve sarajevske organizacije, s njima sam svakodnevno u kontaktu ili putem Skype-a, evo juče smo imali putem Blue Jeansa, to je ono jedna online platforma koja ima malo kvalitetniju sliku i zvuk. Dakle, ja koristim to, ali većinu tih ljudi, to je sad nekako i prednost te moje komunikacije, ja poznajem lično. Znači, ja sam imao priliku prethodno izgraditi neki odnos sa njima. Znači, poslovni odnos, odnos poverenja, takav odnos da mi možemo da prepustimo jedno drugom neke delove našeg zajedničkog posla. Bez toga, ja mislim, opet, možeš komunicirati i putem maila i putem ovih različitih platformi, ali bez tog odnosa, poverenja, sama učinkovitost komuniciranja, pa i krajnji rezultat tvog poslovnog angažmanja nije toliko efektan. Znaš, to je razlika. Znači, ti prethodno ipak moraš imati izgrađen neki odnos da bi mogao uspešno komunicirati poslovno. To je ključna stvar. Dobro, ja i dalje zastupam neko razmišljenje da ljudi sa zapada, recimo mi komuniciramo dosta sa Amerikom, su prešli od toga da i oni sami, koliko su utrošili vremena i para na letove, na poslovne puteve, idem na sastanak ovde, na sastanak tamo, su kompletno prešli na sad oblik digitalne komunikacije. Da li je, opet je to dosta lično, znači Skype jedan na jedan, znači nije to samo poziv, samo ovako, ali da se generalno može jako puno uraditi, šta više na zapadu je njihovo vreme puno dragocenije nego to da sad idemo na sastanke zajedno. I ja dalje zastupam da uvek je najbolje rukovati se na kraju sastanka i na kraju razgovora i imati taj face to face, ali ako ne može, ako niste u poziciji, ako je vaš proizvod online prirode, nije nemoguće ostvariti i uspešne poslovne saradnje i na taj način. Treba neka aplikacija za rukovanje na ove to platforme staviti da mogu da se rukuju. Dobro, znači kada pričamo dalje o poslovnoj komunikaciji,
Imamo sad, jel da tu, možemo da biramo, hoćemo da pišemo, hoćemo da se obratimo ljudima, evo recimo kroz neko javno obraćanje, hoćemo da kreiramo neki video sadržaj, audio sadržaj, hoćemo li da pravimo pres konferencije, ako pričamo o poslovnom. Da li ima neki redosled ili koji je najbolji oblik komunikacije, recimo, generalno? Dobro, ti sad pričaš malo više strateški, možda bih ja pre tog strateškog dao možda nekoliko ovako sugestija onima koji se pripremaju za komunikaciju. Odlično, može. I to su neke stvari koje mogu pomoći da pripreme svoje nastupe. Sad, uglavnom, to se koristi za pripremu javnog nastupa, ali to može da se primeni i na, ne znam, pisanu korespondenciju sa nekim poslovnim partnerima ili predstavljanje sebe nekim potencijalnim partnerima ili klijentima. Zatim može da se primeni na, recimo, pripremu razgovora za posao i za različite situacije koje imaju određene poslovne implikacije. Po meni, jako je bitno strukturirati ono što želiš da kažeš, ili napišeš, ili predstaviš. I u toj strukturi, ja uvek, recimo kad pišem mail, primetio sam da ja već tome robujem, ušte ne razmišljam više o tome, ja već tako strukturiram mailove. Znači, ti po nekom pravilu, ali to nije striktno pravilo, možeš uvek da ga prilagođavaš situaciji, tvoja prezentacija treba da ima 4 osnovna dela. Prvi deo ti je uvod, drugi deo ti je pozicioniranje, treći deo ti je argumentacija i četvrti deo ti je zatvaranje. U uvodu ti koristiš neku caku, neki mamac kojim ćeš privući pažnju onoga kome se obraćaš. To je nekada teško uraditi, recimo, ili planirati uraditi u nepredviđenim situacijama. Recimo, ima ona vežba kada si ti u liftu sa nekim potencijalnim poslovnim partnerom ili donatorom. Ja recimo jako puno radim sa mladima koji su u nevladinom sektoru, pa su im donatori vrlo bitni. Znači, tu moraš da se snalaziš. Ali recimo, uvod i taj mamac bi trebalo da sadrži neke ključne reči tipa: sada ćemo ispričati priču jednom malom dečaku koji je maštao da postane uspešan čovek i, ne znam, uspeo u tome. I tako krene priča. Znači, ti moraš ti se moraš povezati sa svojim publikom kroz taj mamac i nekako im zadržati pažnju da oni tebe i dalje slušaju ili čitaju. U drugom delu, to sam rekao da je pozicioniranje, ti zapravo, svaka ta prezentacija je subjektivna. Ti prodaješ sebe, svoj proizvod, svoj imidž. Ti zapravo tu predstavljaš sebe i predstavljaš i iznosiš neke svoje stavove, neke svoje pozicije. Ja mislim da su proizvodi koji mi nudimo najbolji, to je pokazalo, ne znam, to je pokazala recimo trend rasta klijenata koji su tome zadovoljni. U argumentaciji zapravo to dodatno podupireš, pa navedeš primjer nekog, recimo, da li uspešnog videa ili uspešnog proizvoda ili ne znam, znači nešto što može da ilustruje da ono što si izneo zaista jeste potkrepljeno nekom situacijom iz prakse. I naravno, zatvaranje, to je nešto čime ti nudiš ruku saradnje onima kojima se obraćaš. Znači, ti ako strukturiraš svaki svoj nastup, bilo da je on pisani, bilo da je usmeni na ovaj način, lakše ćeš se snalaziti u određenim situacijama ako tu imaš nekako već formirano u glavi. Ajde, sad ću da te iznenadim s pitanjem, pošto smo neke pripremali, neke nismo, ali pričali smo na jednom od prošlih webinara baš o načinima prodaje. To je bilo webinar sa Tom Stojanom na engleskom što smo radili pred kraj godine i to se jako često ponavlja sada u nekoj modernoj komunikaciji, pogotovo kada predstavljamo posao, proizvod ili recimo kada treba da pričate sa potencijalnim poslovnim partnerom. Generalno, kada ti kažeš, to su delovi šta, uvod, pa onda pozicioniranje, argumentacija. Kod pozicioniranja argumentacije, jako često se sada javlja stav da više ne prodajemo sebe, ne prodajemo proizvod, ne prodajemo direktno u tom smislu, nego nudimo vrednost, nudimo pomoć našoj potencijalnoj publici, našim poslovnim partnerima. Gledamo da nisam ja tebe nazvao zato da ti prodam video, na primjer, nego sam nazvao da čujem šta tebi treba i da ja vidim kako tebi mogu da pomognem u tom smislu. Da li, sad, šta misliš o tome i da li bi, između ovoga, ovo su samo naravno podele u kako se strukturira, pa u kom delu je taj deo nuđenja pomoći, znači ono, gde smo, kako da se mi pozicioniramo sa našim proizvodom ako i dalje nudimo samo vrednost?
Razumem, razumem. Ja mogu iz aspekta pristupa komuniciranju da pričam o ovome, jer nemam toliko iskustva u marketingu, zapravo imam ga vrlo malo, vrlo skromno. Ali recimo u samom uvodu bi se trebalo pomenuti to da ti zapravo nudiš pomoć i nudiš, recimo ja nudim know-how kao neko ko se bavi komuniciranjem, kada razgovaram sa svojim klijentima ja nudim know-how, znači moje znanje recimo koje je zasniva na nekim istraživačkim metodologijama i dosadašnjim iskustvima, ja njima nudim tu vrstu pomoći da oni nešto naprave i nešto urade. Tako u tom samom uvodu treba, to je mamac zapravo, to je nešto što je važno. Ti nudiš pomoć zato što oni imaju potrebu za određenu vrstu pomoći, a da bi ti znao šta je to, moraš se ipak malo pripremiti i informisati o svojim potencijalnim klijentima ili onima s kojima razgovaraš jedan na jedan. Ono što si ti mene pitao i odmah me navelo na sledeću stvar jeste da postoje tri elementa koji se prožimaju kroz ove nastupe komunikacijske. Jedan od tih elemenata je personifikacija. Ne znam da li si video u Subotici, verovatno si video, naše kolege iz polovnih automobila su stavili bilborde sa određenim korisnicima, zapravo kupcima auta koje su kupili preko tog portala i koji su neku poruku rekli. Zapravo su oni hteli kroz personifikaciju, oni su iskoristili konkretne žive ljude koji žive među nama, koji su bili zadovoljni njihovom uslugom. Hteli su na taj način da pokažu kako oni mogu da pomognu. Znači oni su njima pomogli da preko njihovog sajta dođu do automobila koji je za njih bio u tom momentu idealan. I to su uspjeli zahvaljujući toj online platformi koju vode polovni automobili, odnosno Infostud. Upravo personifikacija može da bude jedan od načina, jedan od elemenata kako ti možeš ljudima da pokažeš da ti ipak možeš da pomogliš. Personifikaciju svi koriste, svi navode te primere iz ličnog života, ne znam, Obama, predsjednik Amerike kad govori, on priča uvek, daje neke primere iz života i on kaže, ne znam, ja želim da budem predsjednik i onih siromašnih ljudi iz, ne znam, Clevelanda i malog dečaka koji stoji iza ugla u Chicagu i ne znam, znači on navodi konkretne primere. Čak u kampanjama političkim, naravno je politička komunikacija, ali je vrlo interesantno, ljudi sve više i više koriste te svakodnevne, obične ljude da pojačaju svoju poruku. Recimo, jedno od najraširenijih bilo ono Joe the Plumber, onaj vodoinstalater kojeg su republikanci koristili u prvoj kampanji protiv Obame. Znači, personifikacija je nešto čime ti kupuješ ljude. Ti njima moraš dati primjer. Aha, ja želim pomoći tebi, ali ti nisi prvi kome sam ja pomogao. Ja sam već nekima pomogao. Da li želiš da čuješ neke priče uspeha? Upravo to. Da. To je ključna stvar. Ti njima moraš, i to već ide u onaj deo argumentacije, gde ti njima, gde ti zapravo potkrepljaš ono što govoriš nekim konkretnim stvarima koje zaista postoje, koje su se desile. Ajde opet da pokušamo da ponudimo vrednost publici. Ako pričamo, sad opet se vraćam da je nebitno da li je poslovna ili svakodnevna komunikacija. Ima neko ko je vičan komunikaciji, ima neko ko nije problem da upozna recimo novu osobu ili da napiše nešto ili da kaže nešto u kameru, a ima neko ko to ne može da radi. A opet mora da se bavi poslom. Da li ima neki savet, šta oni da rade u smislu kako da uspešno komuniciraju i oni koji su malo više introvertni i oni koji su ekstrovertni? Da, vidi, nemaš crno-belih karaktera kad su u pitanju osobe, ali postoje različiti načini povezivanja sa publikom. Teško je deliti karaktere ljudi na ekstremno introvertne, ekstremno ekstravertne, ali svakako da nisu svi savršeni, nisu svi predisponirani da komuniciraju efikasno, ali ljudi recimo vrlo često zaboravljaju da čak i određene mane ili nešto što mi smatramo manama mogu da naprave prednost. Imamo masu primjera ljudi koji recimo ne govore tečno, ne govore elokventno, zapravo to na kraju predstavlja neku njihovu prednost. Recimo, možda neko ko nije vičan dobro da javno nastupa kad je u pitanju oralna sposobnost komuniciranja, možda pisano može da komunicira odlično. I ta osoba može da sastavlja odlične mailove ili da piše, ne znam, neke eseje ili priče za web sajtove klijenata.
ima osoba koja je možda dosta dobro neformalno komunicira, znači samo je onako baciš u situaciju i ona to odlično radi bez ikakve pripreme, a imaš ljude koji zahtevaju pripremu, znači zahtevaju da budu baš onako fino pripremljeni i ne osjeća se baš sigurno ako nemaju za sebe ili neki papir ili bilo šta drugo. Imam ja ovdje jednu zanimljivu prezentaciju, mislim da će gledaocima, webinarima biti interesantna. Nismo samo mi ti eventualno koji imamo određene probleme sa komuniciranjem ili pripadamo određenoj vrsti komunikacijskog ili određenom komunikacijskom tipu. Takva je naša publika. I kada je publika u pitanju, imamo četiri dominantna tipa osoba koje pripadaju našoj publici. To su racionalni tipovi, emotivni tipovi, aktivni i promišljajući. I postoje četiri načina kako se mi možemo povezivati sa publikom. Jedan je efikasno, drugi je vizuelno, treći je povezivanje sa poverenjem i povezivanje orijentisano na detalje. Nećemo sa svima na jednak način komunicirati. Osobe koje su racionalne, koje deluju brzo, koje nemaju puno slobodnog vremena i koje vole da donose odluke onako na jedan odlučan i brz način, s njima komuniciraš efikasno. I to je kao kad pripremaš PowerPoint prezentaciju, dakle imaš naslov, bullet point i to je to. Odmah ideš na poentu. Sa detaljima komuniciraš sa osobama koje jesu racionalne, ali koje promišljaju, znači njima treba malo više i vremena, ali više i sadržaja i materijala da donesu odluku, koje su neodlučne, strpljive, pa čak su i perfekcionisti. Pretpostavljam da svako ima nekad klijente koji su takvi i onda stalno zahtevaju neke nove informacije. Kada planiraš komunikaciju sa njima, moraš odvojiti puno vremena na samu pripremu i obratiti pažnju na detalje, kao kad praviš tabele u Excelu i onda imaš one silne podatke koje tamo iznosiš, mada ti možda neće svi podaci trebati u toku neke prezentacije. Dakle, moraš to imati pripremljeno. Vizualno komuniciraš sa publikom koja je aktivna, ali koja je ujedno i emotivna, koja je ekspresivna, komunikativna, a nekad i preteruje u svojim reakcijama. Ljudi su generalno vizualni tipovi, ali nisu sve publike dominantno vizualne. To su recimo dizajneri, arhitekte, umetnici. To je neka klijentela. I odnos poverenja gradiš sa emotivnim, reflektivnim osobama, osobama koje su pomirljive i lojalne, i njima pristupaš i pripremaš se kao da radiš u Wordu, kao da pripremaš dokument. Dobro, dobro, u svakom slučaju dobra raspodela. Samo još da dobro ljudi procene šta je, koja publika. To je ključna stvar, naravno. Da. I ajde da završimo celu priču sa time. Koliko je bitan, a veoma je bitan, pretpostavljam, govor tela u komunikaciji. I šta nam kakav govor tela govori, pod navodnicima, znači šta bi neko ko želi od naše publike da komunicira trebalo da zna o govoru tela i možda o tonu komunikacije. Ok, vidimo i na osnovu evo našeg dosadašnjeg razgovora da smo mi dosta gestikulirali i određene stvari naglašavali. Neka istraživanja pokazuju da ljudi koji vizuelno prate neki javni nastup, svega 10 do 20 najviše posto pažnje obraćaju na sadržaj. Mnogo više im pažnje i upečatljivosti donose gestikulacije. Gledam, imaćemo kviz posle ovoga, da mi kažete šta je sve Davo rekao, a ja sam pravio grimase. A Željko je već strljao rute, kao da je postao dobro urađen. Da, postoje neke vrlo tipične situacije koje ćete sigurno prepoznati i koje su važne. Recimo, kad radim sa mladim ljudima koji su budući omladinski lideri, i mi analiziramo recimo govor Baracka Obame nakon što je prvi put pobedio na izborima i on se recimo drži za jednu govornicu i po potrebi, ne znam, otpusti jednu pa drugu ruku i određene stvari naglašava. To je jako važno zato što ljudi kroz ponavljanje i kroz naglašavanje rukom pamte one stvari koje su highlights u određenom govoru i nastupu. Nekad kažu da nije dobro recimo držati ovako stvari između sebe i oni koji te slušaju, gledaju, odnosno tvoje publike, zato što da, to je slučaj sa tvojim laptopom, sve vreme sam pokušao da ti kažem to, ali tek smo sad u zadnjem segmentu došli do toga. Ja se izvinjavam publici. Nekad, pogotovo ako je to prenaglašeno, recimo ako je ovako dignuto, to ti pokazuje na neku vrstu suzdržanosti i
odbojnosti prema onima koji su tvoja publika. Dobro. Nekad, kao što smo videli u ovom slučaju, kad imaš neku govornicu ili imaš neke stvari ispred sebe gde možeš da primiriš svoje ruke, nekad to može biti vrlo korisno. Recimo, grižanje usana, recimo kad križaš donju usno, dobro. Ne znam koliko često to radiš. Ne znam koliko često sam radio u ovom snimku, možete da odete nazad da mi kažete. To nekad može da otkriva teskobu i neugodu, a nekad može da otkrije znak da ti nekoga procenjuješ s kim razgovaraš. Znači, gledaš onako osobu ili procenjuješ situaciju i zagrizeš se za usnu. Neki imaju neke druge gestikulacije, recimo grižanje donje usne, se smatra da to znači. Kad gledaš na sat, vrlo često, ili skidaš končiće sa koa, to znači da si nestrpljiv, da želiš da se što pre nešto završi. Evo Željko je odlučio da ne za njega vreme stalo. Ne mogu da pobedi. Nema načina da se pobedi. Kad si zabrinut i kad želiš na brzinu sebi da pružiš utehu, onda uzmeš ovako uho i malo ga masiraš. Puno bolje nego sisaš palec. Nego sisanje palca. Mada možete im ovako. Kažu da ima jako, jako veliki broj nervnih završetaka uhu i upravo to, zbog toga masaža uha smiruje ljude. To sam čuo, ako se opečeš, on treba da uhvatiš uvod, zato što ti odlači toplotu iz prsta. Može to značiti, može značiti. Nisam čuo, ali može biti, vidiš, ima smisla. Trljaš bradu. Dobro, i to sam... Razmišljaš pre donošenja neke veoma važne odluke. Razmišljao sam da li da nastavim moj webinar negde u par puta ili da prekinem. Jako je bitna stvar kontakt očima. To je uvek kad se govori o neverbalnoj komunikaciji važno. Naravno, treba možda i ne previše gledati ljudi u oči. Nekad je prevelika fokusiranost na jednu osobu i na njene oči preterana. Ali postoje ljudi koji recimo nikad ne gledaju u oči, koji gledaju ili gore kao da traže odgovor ono, od nekih nebeskih sila. Ili gledaju neke druge delove što može biti još gore. Što može biti još gore. Imali smo mi situaciju u Srbiji, jednog ministra koji je gledao dole previše. To izražava određenu nesigurnost kada gledaš dole. Znači nisi siguran, deluješ potišteno, deluješ nesigurno i to nije dobro. Znači, trebaš nekako prilagoditi svoj kontakt očima situaciji. Recimo, nas dvojica smo sad sami ovde i mi razmenimo kontakt očima s vremena na vreme, ali ti kad si ispred publike koja je malo šira, ti trebaš naći nekoliko fokusnih tačaka i nekoliko ljudi koje ćeš pogledati da bi tražio neko odobravanje. Meni se često to desi kad imam predavanje, nekog pogledam, pa kad taj neko onako da znak, klimne glavom ili ne znam onda je nešto, sve u redu. Onda je sve dobro, ja nastavljam dalje, dobijem neki... Ko kad smo prvi put radili webinar, ja nemam publike. Svi ste tu, ali ne vidim nikoga. Ali nikoga ne vidiš. I onda neka aplikacija sa očima je došla tamo i to je to. Skoro. Ili ti neko maše. I pomenut ću samo još jednu vrlo tipičnu stvar, to je položaj tela. Recimo, to je u interpersonalnoj komunikaciji jako bitno, dakle, kad si sa nekim s kim pregovaraš o nekom poslu, postoji arm-length distance u engleskoj, dobre. Znači to je dužina ruke ili dužina polovine ruke, da ti moraš obavezno da se držiš na toj distanci od osobe koju ne poznaješ i s kojom nisi dovoljno blizak. Imamo rukovanje, to svakako radimo na kraju. Imaš ljude koji zapravo žele, kao recimo jedan predsednik koji je bio frustriran niskim rastom, onda je on ovako se rukovao sa ljudima, zapravo je zadržavao lakat na boku, da bi se ljudi koji se rukuju s njim nagnuli. I na taj način je on taktički i njih natera da mu se poklone. Imaš situaciju recimo u skandinavskim zemljama gde je potrebna malo i veća distanca ili situaciju u balkanskim zemljama gde ljudi, ako se ti nisi s nekim zagrlio i potapšao, ti si ga uvredio. To je ono kao, tu smo, imali smo razgovor, ali nije biti ništa od posla. Jeste. I naravno, ako se ljudi recimo često naginju prema sagovorniku, naravno ne preterano, to znači da su naklonjeni i tom sagovorniku i situaciji. Ako se odmiču, naravno, žele što pre da pobegnu iz te situacije i naravno prekrštanje ruku znači da si rezervisan, da ti situacija ne odgovara, recimo kad staviš ruke na bok, to znači da ti nekako izražavaš dominaciju u situaciji, tako, to su neke baš onako tipične komunikacijske geste, ali ima ih naravno. A šta je sa tonom?
kažu da ljudi mm-hmm. jako često i čak više, puno više pamte ton s kojim mm-hmm. si njima pričao nešto nego šta si im rekao. Upravo si, ton je isto bitan, njega nismo dotakli. Nekad treba težiti, to sam primetio recimo kod tebe, to je recimo tvoja prednost, zato što ti često menjaš. Ako je ništa drugo, bar je prednost. Mislim da je prednost ljudi koji često menjaju tonalitet, pa ne znam, nekad onako poloviknu, znaš, pa naglase jednu reč. Mislim da ljudi mnogo više zapamte tako nešto nego kad neko govori onako školski, ravnomerno, suvo, pa okay. Sada ćemo učiti komunikaciju. Kao ja nekad. Možda nekad zapadnem u tu zamku. Mislim, svi zapadnemo nekad u zamku, ali nekad onako, pogotovo kad imaš ovako jednu dinamičnu komunikacijsku situaciju, onda se malo pretrgneš iz toga. Ali ton je bitan. I recimo nekad i ćutanje znači da ti šalješ neku poruku. Pomenuo sam ti onaj performans jedne devojke iz Prijedora koja je mjesec dana stajala na trgu i ćutala je. Ljudi su prolazili pored nje i naravno postavljali su prvo pitanje zašto ona ćuti, kakvu poruku ona šalje. Onda su oni umjesto nje krenuli da odgovaraju, da bi ona tek nakon mjesec dana napisala dnevnik, da je to bio njen diplomski, tako znači nikakva velika priča. Ali ona zainteresovala ljude, znaš. Recimo, pomenuo sam ti na početku da je način oblačenja način na koji ljudi komuniciraju. Možemo samo da se prisetimo Davida Bowie-a sa početka 70. godina, kad je potpuno promijenio svoj imidž i stil. Prvo je bio obučen kao Beatles i bio je njihove senci, nije se uopšte razlikovao od njih. I onda je krenuo da farba kosu naranđasto, da se oblači kao žena, imao je taj neki bledi, androgini izgled. Oblačio se kao vanzemaljac, Ziggy Stardust, onda su ljudi zapravo njega počeli sve više i više da prihvataju kao drugačijeg. Naravno, to ne znači da ti trebaš ekstremno da se oblačiš. Nemojte ni vi, osim ako niste, vanzemaljci. Vanzemaljci. Mada ko zna da dolazi. Ili vanzemljaci. Vanzemljaci. Dobro, puno ti hvala što si bio naš gost danas. Prešli smo mnogo stvari. Ja mislim da pojedinačno svako od ovih tema je predavanje samo za sebe. Mislim, ono šta je govor tela, šta je poslovna komunikacija, pa kanali komunikacije, pa sve, ali teli smo onako nekako sve da sažmemo u samo, neki, da, samo neki okvir o tome šta je sve to komunikacija, koliko treba u stvari da razmislite o načinu komunikacije i o strategiji komunikacije koju pripremate ili koju vršite u vašem poslovanju ili u svakodnevnom životu, jer sve ovo komunikacija. I webinarijum je komunikacija, i podcasti su komunikacija, blogovi su komunikacija. Sve više ljudi, i pogotovo sada u našem digitalnoj sadašnjosti, sve nam je više potrebno komunicirati, sve više ljudi komunicira. Sve više ljudi koji nisu imali prilike da komuniciraju, svako ima sada svoj lični blog ili svako može da izrazi neko mišljenje negde. Ima lakši pristup. Publikama. Bombardovani smo tolikom količinom informacija na dnevnom nivou da sad već ne primećujemo pola stvari. Ali sa druge strane i jako puno stvari nam je dostupno. Mislim, šta od nismo vezani samo za jedne vesti, nego smo vezani za internet, nismo vezani za jedne novine, nego smo opet vezani za pojedinačne neke bukvalno lične priče iz tog okruženja gdje možemo da nađemo pravu suštinu nečega. Tako da. U svakom slučaju želim da se zahvalim Davoru. Ja ću verovatno Davora zvati još nekoliko puta u webinarijom u narednih godinu dana da sve ovo pređemo. Ja, meni sad iskrslo još par ideja da gestikuliramo. Da komuniciranje na društvenim mrežama, pa komuniciranje ovako, mada gestikulacije i sve ovo, to ja više ne znam šta dobro, ne dobro radim, evo sad da stavim neki malu barijeru ispred sebe, ali želim da se zahvalim svim gledaocima što su sa nama, neću da kažem što ste bili sa nama uživo, jer ovaj webinar nije webinar, bit će emisija samo koja će biti na YouTube kanalu. Nadam se da vam se kvalitet i format sviđa. Ako vam se sviđa, nastavljamo dalje u istom tonu i do sljedećeg webinarijuma. Prijetno i doviđenja. Hvala lepo da ovaj ja vas sve pozdravljam i hvala tebi, Željko.